gospodine, jeste gledali film Toma? No. Nisam. Ne, nisam. Gledala sam ja. Kako vam se dopao? Jako lepo mi se dopada i volim i obožavam toga pevača i mnogo mi je drag. Nisam, ali pogledaću. Nisam. A zašto, ako smemo da pitam? Pa jednostavno nisam imao vremena. Nisam imao vremena, ali gledao sam ono pripreme filma. Da. Nisam. Ne, nisam. Jesam. Kako vam se dopao? Pa, vrlo emotivan film i neobičajeno da se o nekom našem pevaču narodne muzike snimi film. Mislim da je imao život izuzetno. Mislim, svi mi bi mogli da kažemo da su naši životi kao film, ali izuzetno onako jedan težak i emotivan film sa dosta nabijenih emocija. Dosta mi se svideo i onako baš ostavio utisak na mene. Nisam. Ali sam ga obožavala. Ne, nisam. Nisam. Jesam. Kako vam se dopao? Odlično. Plakala sam. Isplakala sam se što nisam dugo. Predivan je. Ne. Pa imam želju da ga gledam. Nisam. Ali imate želju da ga pogledam? Pa ne. Nismo. Da. Jeste vi? Ne. Ja sam. Kako vam se dopao? Odličan, ja. Šta je na vas ostavilo najjači utisak? Pa mnogo je tužan film. Baš je tužan, onako, treba ga pogledati.